Ja stvarno bi bio najsrećniji čovjek da me sahrane sa medaljom koju ću morati u Tološe da kupim za neku crkavicu. Tako da ja imam medalju. Inače, između nas, budi rečeno, neće biti ni jedno ni drugo, nego ću staviti medalju na kurac. Kad mi ga budu pušili, da se udave. A kaže, a pa hoće li i tebe ovako da sahrane? I što ćeš napisati na grob? Napisat ću ovako: majku vam jebem u guzicu i oca kroz oči.